Prethodne noći se drugarka Milica Kemezimala je žestoki sukob sa Dalilom Dragojević, a sve zbog njene sumnje da je priča o nesrećnom detinjstvu samo potez da privuče pažnju gledaocima i u njima izazove sažaljenje. Ona nije očekivala ovakav napad, a u Beloj kući nastala je ogromna tenzija, pa je obezbeđenje u nekoliko navrata moralo da odreaguje. Kemez još uvek pod utiscima morala je da tu situaciju prokomentariše sa Marijom Kulić, koja se odmah osvrnula na plastične operacije Dragojevićeve. Našla da mi se puči sa onim usnama, još mi kaže da ja imam silikone, izgleda kao matora muškarača, rekla je Milica. Ma izgleda kao da ima 40 godina, operisali su je nos, ostao je ožiljak, a ništa to dobro nisu uradili, rekla je Marija. Ma nije vredna da je pominjem, igrali su igru istine i mene su podbadali svakakvim pitanjima. A ja pitam Stefana Karića, kad ćeš da priznaš da smo bili u vezi? Samo čuješ muk, a ja sam se šalila, ispričala je Kemez. Pretplatite se na naš kanal za sve najnovije vesti sa estrade i sveta realitija svaki dan.